Poznata imena sa glumačke scene Milan Vasić i Milan Kalinić ponovo su izazvali buru smeha i aplauza u publici. Ovoga puta su na pozorišnoj sceni nastupili u predstavi Škola za ljubavnike. Ovo je jedna od kvalitetnih komedija u kojima sam igrao u poslednjih 15 godina. Zato što je cela je bez vulgarnosti, odlična priča, smeštena u Italiji, 50-ih, 60-ih godina, kostimi su u tom, svi su, čak i Kalinić je potpuno drugačiji, pobegao od sebe. Ja sam napravio neku sad, recimo ako su me ovde gledali poslednji put sa Peve Brate, sad će gledati nešto potpuno deseto od mene, u smislu mene kao glumca. Tamo sam komičar na jedan način, ovde potpuno drugačiji. Vasić i Kalinić su i producenti predstave. Mi smo zajedno ušli u organizaciono i upravljanje ove predstave. Hteli smo napravimo nešto onako za našu dušu, lepo, kvalitetno, nešto što će i publika da voli, a što će i zadovoljavati nas, apsolutno na sceni, naše neke kriterijume, i mislim da smo napravili pravi vodvilj, jednu lepu, ozbiljnu, pametnu predstavu, duhovitu na onaj najlepši, najčistiji, najinteligentniji način. Pored dva Milana u predstavi igraju Aleksandra Cucić, Jelena Rakočević i Bojan Stojčetović, koji je ujedno pisao tekst za ovu predstavu i potpisuje i režiju. To smo jedna dobra ekipa koja smo onako se sastali i počeli da pričamo, da smo hteli da napravimo neku jednu ozbiljniju komediju, da malo izađemo iz nekih ustaljenih sada aršina, kako treba da izgleda, mislim, kako današnje neke komedije izglede. Hteli smo da se vratimo nekim početcima, nekim vodviljima, nekim lepim temama, da bi publiku malo vratili kako je nekad izgledao teatar. I onda kroz neke razgovore došli smo na ideju, okupili jednu dobru ekipu i napravili predstavu. Eto, već nije puno reklamirana, ona počela da se sama sebe da reklamira. Radnja predstave smeštena je u Italiji krajem 50-ih godina.